Sva nabavljena vozila su iz proizvodnog programa Fijata i mislim da je to potpuno logično da grad Kragujevac u svom komunalnom sistemu ima vozila proizvođača Fijata. Kroz javnu nabavku smo uspeli da dođemo do tih vozila bez ikakvih primedbi, bez ikakvih pritužbi drugih ponuđača. Ova vozila su koncipirana tako da zadovolje potpuno potrebe vodovoda u periodu narednih 7 do 10 godina. Vozni park vodovoda je bio jako star. Ta vozila su imala pređenih i preko nekoliko stotina hiljada kilometara. Više nismo imali ni adekvatne rezervne delove za njihovo održavanje. Pojavljivali su se ogromni rizici u saobraćaju i više je bilo potpuno nemoguće obavljati funkciju vodovoda, posebno u zimskom periodu kada sneg i led okuju ulice i naše vodovodne sisteme. Nismo mogli da priđemo ni rezervoarima, ni crpnim stanicama, jednostavno je to bilo prosto nemoguće. Nakon sprovedene nabavke ovih vozila, napomenuo bih da pored ovih vozila zaključili smo ugovori za nabavku dve cisterne i dva kamiona kipera i ukupna vrednost ove nabavke je oko 700.000 eura i na to smo vrlo ponosni jer sva sredstva koja treba obezbediti za ovu namenu obezbedit ćemo iz redovnog priliva i prihoda vodovoda, nećemo opterećivati ni gradski budžet, niti bilo koji drugi fond.